Pomera, evo ga sada sad. Ajde. Pazi, preko sveće ide. A sad video, sad je video. Sad sam majstor. Video imam sad ja. Pa video, pa ja. Pa zar nisi ti video imao? Ne. Foto. Dođi, Aki. Da? Ode ovo sad. Nima i njih. Ja sam mogu nazvati O Bože. Jašiju. A ja smešam, dok je mali, posle biti mirni. Ali sad cigan je katastrofa. Pa isto kod djete malo. Juuu, kad prvi put se postrao na sajtu, Gibuko sajtu, popisila sam sve ono onda sam ga bukla i nije više. Budale. Tipa malo sam mu. Samo tipaj. Nemoj šanse da me. Pa ja snimam. Nemoj mene. Pa ko te laje? Bože, kako laje. Ali ono sa kabel je jako smešno. Ja. A, dobro je. Ja sam vam nazvala. Nemoj makoliko. Majki, Majki. Majki. Idi tu ka mene, ja sam beba mala, ja sam mala beba. Ja sam mala bebica. To ima daću, šta ima? Medo, Brundo, da te ljuljam. Medo, Brundo. Tu je stigo.